Ljubavni odnosi ove učesnice elite neretko su na meti osuda i veoma turbulentni. Međutim, učinilo se da će Stanislav biti njena mirna luka posle 6 godina burnog emitovanog života u realitiju, ali ipak i među njima nije sve tako sjajno. U toku je emisija Pitanje gledalaca, današnja voditeljka je Maša Mihajlović. Maja Marinković je razočarana reakcijom porodice Stanislava Krofaka, smatra da nije zaslužila takav tretman. Da li opet radiš na tome da se obistini ono Mićino da Stanislav ne zna još uvijek sa kim je ušao u vezu? Pitala je voditeljka. Ne razumem zbog čega sam lošija od ostalih. Mogu da kažem da je naš odnos najnormalniji od svih. Ja nemam, ne znam kakvu prošlost. Šta jesu li ovde svi došli sa Bečkog dvora? Imaju plavu krv, a ja neka ispod mosta, rekla je Maja. Ja sam rekla, veza sa mnom nosi težinu, nije lako biti u vezi sa Majom Marinković. Ja sam sve svoje greške priznala, ako ti neko lupi šamar, naravno da ćeš mu uzvratiti, dodala je ona. Ja nisam Stanislavu ništa naštetila, nećemo više imati odnose i to je to. Ja nisam ograničena devojka i ovo je poniženje mene što je njegova porodica rekla, odbrusila je Maja. Možda se i mojima nešto nije svidelo, pa nisu tako rekli, to je poniženje mene. Ne znam kako bi se on osjećao da je moj taki, recimo, njega pitao za svinergaj. Sigurno mu ne bi bilo prijatno, objasnila je ona.